I Zep dolazi i vidi, Jelena, kako vam okršenje palenje ovde? Znam, ali ako nema ga mangupiranje, ajmo svi po 100 evra ovde za kaznu. I Vukovi po 100 evra. I sam sada nam opet svi lom pravili, ludilo. Opet Zeka sam rekao bi nema ovde me pravili, gluposti ga. Ajde, po 100 evra svi. Daju mi ni po 100 evra. I treći dan sastanak, Vukovi. Ej, ajde me, ovog Zeka ćemo je bemo mamicu. Koja neće me ona zembava nazve, mi smo Vukovi čoveče. Ovo je jedan Zec običan. Ajde, idu li opet počne da krše, ludilo, i dolazi Zeka. Jelena, opet kršite. Sam vam rekao, nema kršenja ovde. Ko je mogup ovde? I tek Vuk prvi izlazi. Ja sam mogup, i šta je bilo? Drugi Vuk. I ja sam mogup, i šta je bilo? Treći Vuk. I ja sam mogup, i šta hoćeš ti? I Zeka će. Budi Medu iz Buna. Medo, koje će radimo? Pa Medo. Pa koje će radimo? Mangupi po 200 evra, ostali po 100. Nije loši, dobar je vic. Dobar je, dosta je, a? Dosta. Još jedan. Ej, čekaj, ovaj za futbalera nisam ispričao. Ja bi ga, sad će traje. Bio futbaler i otišao kod Popa i kaže, Pope, zgrešio sam. Šta si uradio? Psovao sam Boga. Dolazi brzo vam iz Prvodonicu. Kako si brzo psovao Boga? Pa tako, Pope, izađem ja ispred golmana, pošto sam napadač, sam izađem. I taman da ga šutem, on ga odbrani i lopta ode u korner. I tada ste sigurno psovali Boga. Ne, nisam, Pope, slušaj da sam. Korner se izvodi. I ja s glavog udarim i golman mu zakači i opet ode u korner. Dobro, i tada ste sigurno psovali Boga. Ne, nisam ta, slušaj, Pope. Još jedan korner. Izvodi igrač. Lopta meni, pred lima mi nog igrača, drugog igrača, golmana i taman da ga šupnem. I njihov igrač opet ga odbrani i ode u i penal. I sad će Pope kaže. I tada ste sigurno psovali Boga. Ne, nisam, Pope, slušaj sad. I da šutiram penal, a Pope će mu kaže. Pa nisi vajda i penal promašio, majke ti ga. To je. To su predugački incidenti. Deca, izvinite. A Boki, to je bio Boki. Posjećam opet da se ja. Bravo, majstore! Možemo da se okej. Deca, spavaju, a? Ne spavaju, deca, još.